Dobar dan. Evo, mene približavam se učiteljskom naselju i tako. Krenula sam u avanturu da idem peške do brata. Tako da evo me tu učiteljskom, a ono se rešila snimim. Jer sam ugledala ove zgrade, ovaj krš. I šta se htjela kažem, znači... cela Zvezdara, Vračar, to nestaju kuće sa dvorištima. I to niču tako, eto, te zgradice, ostane više ovako po neka kućica. Ali niču te zgrade i to onda nema zelenih površina, nema parkinga, nema trotoara, nema gde deca da se igraju, nema gde stari da sedmi se ćemo vas. Znači ovo potez tamo do gospodara Vučića, Vojislava Ilića, ovamo do gore do kapija, do bulevara, znači to su sve nikle zgradice svuda i to je ono što je stvarno ružno, jedno ruglo. I gde nas otuđuju. Znači, pakuju nas u te male zgradice, u te male kockice, bez zelenih površina, znači, i ono, sa što manje kontakta s komšijama, svako vodi svoj život i to. I to je ovo sada što nam rade. Isto, znači, stavili smo maske, zlomo ko budale, koje su izgubile ono zdrav razum, koje ne razmišljaju da ono što treba da izbaci iz sebe, umjesto da dišu kiseonik, jel? Čist vazduh, oni udišu to štetno što treba da izbaci iz sebe. Ljudi, gledali smo svi naučno-fantastične filmove, tako? Kad ljude drže pod kontrolom, ono, smeš da se krećeš od toliko do toliko, imaš dozvolu za to i za to, i to je to. E, mi sad to živimo. Znači, oni su preuzeli kontrolu nad vašim životima i vi ste dobrovoljno predali. Ako mislite da će to da stane sad za koji dan, ne. Ako kad stane to kao, ne izađete svi na ulice i ne pobunite se, oni će ovo da nastave. Ovo će se nastaviti i ponavljat će se dok to ne postane način života. Znači, moći će da izlaze oni koji imaju dozvole, koji rade za njih, koji su njihovi članovi i tako. Znači, kao u filmovima naučnog fantastike. Znači, razmislite dobro zašto ste predali kontrolu nad svojim životima, zašto ste se odrekli svoje slobode. E, što ste se vi odrekli svoje slobode? Nego ste se vi odrekli u ime onih i nerođenih, njihove slobode. Znači, živeli ste, ono, trčali, šetali, išli, a to sada uskraćujete budućim naraštajima, skraćujete im slobodu. Eto, počele da rade radnice. Evo me učiteljskom. To je to. Ljudi moji, osvestite se i počnite da mislite svojom glavom zašto ste se odrekli slobode, zašto ste pristali da budete dobrovoljni robovi. Skinite ljudi maske, ali sve maske, ne samo ovu što su vas primorali da stavite, skinite i masku poslušnosti i gluposti i budalastosti i ne znam čega sve. Budite slobodni ljudi, vratite zdrav razum u svoje živote, mislite svojom glavom, počnite da bojkotujete TV, ugasite. Počnite sve da bojkotite, prestanite da plaćate račune u pizdu materiju. Znači, radite da biste njima plaćali račune. Neko razmišlja o ljudima koji nemaju primanja, starima. Čeli su gurnuli ljude u karantin. Ti kad gurneš nekoga u karantin, ti prvo treba da misliš kako ćeš tom nekom da obezbediš ono što mu je neophodno za život. A ovde to niko nije mislio. Gurno je stare ljude u karantine, zaposlene, invalide, socijalno ugrožene i tako dalje. Ali niko nije obezbedio od čega će ti ljudi da žive, šta će da jedu, kako će se leče. Znači, za to su trebale da imaju službe i da se organizuje. I svaki dan, svakome od tih ljudi, da se nosi hrana pre svega. Znači, hrana. Znači, što ste pametni, gurnuli ste u karantini, vi kao brinete. Pa to nije briga, to je licemerje. Ovi sistem je potpuno parazitski i licemeran. Znači, počnite da mislite zdravo razumski, svojom glavom. Izađite iz tog matriksa, bre. Izađite to kako su vas oni naučili kao brinu za vaše dobro. Nije bre za vaše dobro. Drže vas pod kontrolom.
vašim strahom vas drže pod kontrolom. Znači, narode, osvesti se, probudi se. I skinite maske. Skinite maske, evo vas maske. Znači, kad ih vidim sa maskama, naježim se. Toliko znači koliko su oni zombirani. I meni takvi prijatelji ne trebaju. Znači, kad bilo neko od mojih prijatelja nosi masku, u kolima, još sam u kolima i stavio masku, to bre sebično, pa to samo oživo, pa to samo misli na sebe, bre. To nema mozga, bre. To možda manipulišeš, da kontrolišeš. Robovi, bre, robovi. I možda sam surova. Ali namerno sam surova da bi vas natrala da se zamislite. E tako, ispričala sam se, izbacila sam to sve iz sebe. Kad ovo stane, zaista svi treba da izađu prvi dan na ulici i da se preuzme kontrola, da vratimo moć narodu, jer je nas više i moć treba da bude naša, a ne šačici parazita. Znači, onaj koji je prozivao Soroševi plaćenici i tako dalje, se rukuje sa Sorošem. Znači, tačno imate fotografije koje je Sorošev. Vučić, Kurz, Macron, ovi Šiptari, ovi Hrvatski, Grčki. E, znači, oni prodaju svoj narod i svi mi smo njima eksperiment. Kapirate? Mi smo njima eksperiment. Oni uništavaju najslabije karike. A najslabije karike su stari, nezaposleni, invalidi, socijalni slučajevi, deca. E, i samo one radno sposobne oni zadržavaju. Zato su svi ovi drugi u karantinu, a vidiš da se obraćaju normalno, život normalno teče za neke. A neki su u karantinu. Znači, neki idu na posao, idu u markete, idu svuda. Tu nema virusa, jel? A za vas koji sedite u kući, da vam posle da izađete u prirodu, tu ima virusa. Znači, ljudi, počnite da mislite zdravo, razumski. Znači, pričam, ponavljam, kao pokorena ploča. Ali moram. Znači, imam potrebu da ponavljam, da vas probude. Znači, stižem tu do vera, još malo, ruke me zaboleše, usta me zaboleše, jezik me zabole, mozak me zabole. Ali ja moram da vam pričam, da se osvestite, da vratite zdrav razum u svoje živote. Ali ljudi, bre, aman, zaman, rode, probudi se, prolazim pred kontejner. Evo, ovde nekad bila precizna mehanika, čekaj, evo još jedan mega giga tržni centar koji nam je baš neophodan. Tržni centri nam trebaju, industrija, privreda, domovi zdravlja, škole, vrtići, to nam ne treba, ali nam tržni centri trebaju na svakih 200 metara, bukvalno. Znači, bukvalno, ono, gore je onaj Viva, ovde je ovo, tamo je onaj, ne znam kako se zove, tu je Lidl, to je sve tako tu, jedemo, gledamo hranu, idemo u tržnim centrima gde nema ventilacije, prozora, znači, čistog vazduha. Ubijaju nas na sve načine za vaše dobro. Vi ste uljuljkani onako u lažni komfor i luksuz koji vas ubija i uništava jer ste se odrekli i odvojili od prirode. Drveće se seče, vi idete, znači više nemate. Idete negde po hladu, nema klupice u hladu, sve na suncu. A drvo je naše kuće. Jedno drvo daje kiseonik za 4 čoveka. Glupi narod. Jedan čovek je nešto meni prokomentarisao, kao drveću nije mesto u gradu. Pa našte ćeš, brele, da dišeš na škrge? Kakvih budala ima. Znači, umjesto se čuvaju zelene površine i da se povećavaju, ne. Ovde je sve manje zelenih površina. Beograd je bio najzeleniji grad, sada je, mislim, najbetonskiji. Srbija je bila jedna zelena zemlja, sad uđite na Google, na 3D i vidjet ćete da Srbija više nije zelena, da je brown, da je otprilike kao Grčka, ali vi ste zavarani, ušuškani, ne vidite dalje od svog nosa i od svoje guzice. Znači, prestanite da mislite samo na svoje guzice, mislite na ceo rod svoj, na ceo narod, setite se svojih predaka, zašto su oni ginuli, i setite se budućnosti svoje dece, pomislite na njih. I šta još treba da kažem, šta još treba da ponavljam kao pokvoreno?
ploča. Sebični ste, samoživi. Izgleda da je istina. Iz Srbiji ostalo ono, Srba ispod dve šljive. Evo opet migranti rade, Arapi. Evo, sačekajte. Da ću da ih uključim. Eno ih, priključavaju. Oni sad rade naše tržne centre. Mi Srbi smo razgovorila. Eno njih tamo gomila. Juče u prodavnici ja rekao. Hoćete jednu Coca-Colu? Kako je rekao? Uglavnom, jednu Coca-Colu. Liter Coca-Cola, da. E, tako. Ove, tako da, na Srba je ostalo, znači, ispod je dve treštive. Ostalo su pizde, kukavice, izrodi. Eto, tako. Mislim, ko se našao, našao se. Ko se uvredio, znači, našao se. Ovo neće da uvredi onog ko zna ko je šta i ko se bori za svoj rod i svoju zemlju. Eto tako. Znači, još te me više ne zanima. Rekla sam, neću da ćutim. Ako god se pronađe, znači da je pizda. Eto tako, evo me ovdje kundera. Stigoh do Vojislava Ilića. Tako, narode, počnite da mislite. Ili nas neće biti. Menjaju nas mali Schengen, migranti, makareški sporazum i ostali. Migrante naseljavaju, oni dobijaju beneficije, kuće, oslobođeni poreza, pare da započnu biznis. A te Srbine sedi u karantinu i nosi jebenu masku umjesto da izađete na ulice. I stavljajte svako jutro dno dna umjesto da veličate naše srpstvo i stavljate Kosovo je srce Srbije i da prvi dan po prestanku ovog sranja svi izađete na ulicu. Eto tako, aj čao.